Premijer Vučić se posebno zahvalio onom, kako je rekao, malom broju ljudi koji su podržali teške reforme i poručio da nam je najpotrebnije da ujedinemo znanje i pristup i da samo poštenijim odnosom možemo da nastavimo putem reformi i ozdravljenja privrede. U tom smislu, Vučić je posebno zahvalio Savezu ekonomista, koji su podržali mere vlade Srbije, koje su bile teške, nepopularne, ali su omogućile fiskalnu konsolidaciju. Tako ste mogli da vidite nedavno kada sam pitao, kaže, ej pa niste sproveli racionalizaciju, niste otpustili ljude kako ste dogovorili sa MMF-om. A kad postavim pitanje, a jesi ti za otpuštanje? E, ne, ne, nemoj mene, nisam ja za otpuštanje. Svi bi hteli da to neko uradi, da se nađe budala koja će to da napravi u ime svih drugih, a da mu svi istovremeno skaču po glavi i da govore kako sve ne valja i kako ništa nije dobro urađeno. Pa to ljudi ne može. A od te kakofonije u Srbiji, u kojoj svi sve znaju, a niko ne bi ništa da preduzme, odnosno ostavio bi i okačio bi nekog drugog krivca za svaki problem koji pojedinačno ili globalno postoji, to jeste bio razlog zašto neke prethodne vlade i nisu smele da uđu u reforme, zašto nikada ništa nismo ozbiljno mogli da donesemo kao program promjena i program reformi. Vučić kaže da će peta revizija aranžmana sa MMF-om biti najteža, jer je potrebno da se izvedu još neke teške mere, ali da će ona, ako je prođemo, biti garancija da smo na dobrom putu. Kaže da je stanje u javnim preduzećima mnogo bolje nego što je bilo i navodi primer Železnica Srbija i Srbija Gasa. Vučić kaže da nije presrećan ni stanjem u elektroprivredi Srbije, ali da se stvari ipak menjaju. Nije istina da ništa nije preduzeto i nije istina da je stanje u javnim preduzećima isto kao što je bilo pre dve i pre tri i pre četiri godine. Prosto ne liči situacija u današnjim našim najvećim javnim preduzećima na ono što smo imali pre godine ili dve. Jesmo li mi time zadovoljni? Pa nismo. I lično kao predsednik vlade nisam time zadovoljan. Navodeći da je opšti deficit smanjen sa 6,6 na 3,7% bruto društvenog proizvoda, premijer je naglasio da moramo raditi na zaustavljanju rasta javnog duga. Očekujem da u ovoj godini imamo veći rast od 1,75% kako predviđaju MMF i Svetska banka i nadam se da ćemo uspjeti da izvršimo konačno privatizacije nekih velikih sistema, kaže Vučić. On podsjeća da je Srbija prošle godine ostvarila investicije u visini od 1,8 milijardi evra bez velikih privatizacija kao što su Telekom ili Aerodrom. Nisam siguran da smo kao vlada doneli najbolju odluku da ne prodamo Telekom. Možda je u toj odluci 50-50, možda je politički pritisak i pritisak celokupne javnosti doprineo da napravimo da bude 51-49 da ne prodamo Telekom. I ovo vam po prvi put na ovakav način govorim. Da li smo doneli pravu odluku, uopšte nisam siguran. Ekonomskom forumu na Koponiku prisustuje i gradonačelnik Beograda Siniša Mali. On kaže da svi u Srbiji moraju da stanu iza toga da nam je svako radno mesto najvažnije i da se borimo za svaku investiciju da bi Srbija bila ekonomski jaka zemlja. Ja i učestvujem na tom panelu koji se odnosi na finansiranje, investicije i razvoj lokalnih samouprava, ali ovaj forum je veoma važan jer će se na jednom mestu naći svi oni koji na neki način odlučuju ekonomskoj politici naše zemlje, a za ovu vladu, za svaku narednu vladu, jeste i bit će radna mesta, investicije, ono što je fokus njihovog rada. Zbog toga je veoma važno da se napravi konsenzus oko pravaca razvoja, oko strategije razvoja naše privrede, naše zemlje. To je svrha ovakvih foruma, da čujemo šta misle predstavnici lokalnih samouprava, predstavnici države, predstavnici privrede, predstavnici raznih organizacija i da zajedno donesemo odluku kako ćemo dalje. 23. Kopaonik Biznis Forum okuplja rekordnih 850 učesnika i trajeće do 10. marta. Forum je okupio predstavnike vlade, domaće i strane privrednike, diplomate, ekonomske analitičare, teoretičare i eksperte.